számára szükséges térképet, míg amíg ez egy ilyen valami fajta topográfiai rendben volt, és abban böngészhető volt, addig az egy könnyebb ügy volt. Na most annyit még, hogy ugye mit próbálunk most csinálni, hogy meghaladjuk ezeket a problémákat, és ebben segít, ebben viszont a digitalizálás, ugye a digitális technikák segítenek. Ugye egyrészt, ha jelenleg mondjuk előkerül valamelyik iratanyagban egy tényleg térképnek nevezhető irat, azt már nem nagyon szoktuk kiemelni, csak ha valami végletes állományvédelmi szempont nem indokolja, nem emeljük ki az eredeti iratok közül, hanem ott hagyjuk, viszont konzerváljuk, digitalizáljuk, és a digitalizált kép, tehát a digitális kép kap egy önálló jelzetet, amelyik viszont ebbe a pertinencia alapú szerkezetbe illik. Tehát az egy ilyen COP kis kibővítéssel megkap egy olyan jelzetet, amelyik beleillik az adott, tehát a hetedik kerület térképei közé illeszkedik, és akkor, amikor a kutató megnézi, akkor ő ugye látja ezt a COP jelzetet a gyűjteményes szerkezetben, de ugye a plusz információk között, itt alul valahol láthatja, hogy bocsánat, ezt nem kellett volna. Azt akartam mondani, hogy igen. Tehát most akkor nem próbálom meg megint, a megjegyzések mezőben láthatja az irat eredeti jelzetét, tehát ő a térképet talált meg, onnan is el fog jutni a vonatkozó irathoz. Amikor pedig tehát újonnan a levéltárba kerülő iratok esetében meg ugye megpróbálunk olyan taktikát alkalmazni, amíg a legadekváltabb. Tehát például nem olyan rég vettük át a fővárosi vízművektől egy nagyon szép irategyüttest, amelyik megtartalmaztak terveket, tehát különböző vízmű létesítmények építésére vonatkozó terveket, helyszínrajzokat, és egy csomó térképet is, amelyeket a vízművek használt. Ezt két részre osztottuk, tehát létrehoztunk egy olyan fondot, vagy egy olyan állagot, amelyik kifejezetten a vízművekhez kapcsolódó, tehát az általa létrehozott iratokat tartalmazza, független attól, hogy ezek térképek-e vagy tervek. Tehát egy gyönyörű, szép, ez kevéssé látszik, de nagyon szép kéziratos térkép 1870-ből Budapestről, amelyik tulajdonképpen egy vízmű, egy tervezett vízműnek a helyszínrajza. Hát ott a vízmű középen, nem tudom mennyire látszik, egy ilyen romantikus kastély formájú ugye vízművet terveztek, és jobbra pedig, jobb sarokban pedig látszik az a parkterve, amit az előző, mint térkép is láthattunk, a Ludovika kaszárnya előtti kertészeti kialakítás. Tehát ez a térkép is tartalmaz egy másik formában azt a kertészeti kialakítást, és véletlenül ugye ez volt a megvalósult valami, mert ez egy fölmérése a korabeli Pestnek, és ott látszik, hát önök sem is nem látják, hogy ott fut a mellette a vízcsat, tehát az a csatorna, aminek az ábrázolása miatt tulajdonképpen elkészítették ezt a térképet. Tehát ez nem került be a térképtárba, hanem a vízművek tervei között marad, ugyanakkor azokat a térképeket, amelyeket a vízművek csak használt, de nem kötődik szorosabban az ő tevékenységéhez, hanem általános térképészeti intézetek által készített térképek voltak, azokat besoroltuk a térképek megfelelő helyére. Még egy röviden még arról beszélnék, hogy csak a tervtárat sajnos kihagyjuk, hogy a következő taktikánk az pedig a budapesti fővárosi földhivataloktól átvett térképek esetében ugye azt a taktikát követtük, hogy ezek általános térképek, általános felmérési térképek Budapestről. Itt nagy vita volt a térképtáros kolléganő, aki mintegy a pertinencia ervének megszemélyesítője volt, és a főosztályvezetőnk között, aki mint egy, tehát a térképtáros kolléganő ugye a kutatók érdekeit képviselte, és kvázi mint egy a pertinencia megszemélyesítőjeként lépett föl, ugye a főosztályvezető pedig a levéltári rendet és a levéltári szabványoknak megfelelően ugye a provenencia elvének képviselőjeként, én pedig ők két eltérő álláspontot képviseltek, hogy mi legyen ezeknek a terveknek, vagy a térképeknek a besorolása. Ugye végül is az álláspont győzedelmeskedett, amit én képviseltem, én pedig a megalkovás elvét képviseltem. Magyarul azt mondtam, hogy ezt soroljuk be a földhivatal iratai közé, viszont mindazt, amit ebből digitalizálunk, tehát ezt alapvetően digitalizálni fogjuk, mert ezek nagy alumínium szelvényekre vannak kasírozva, tehát ezt így
nehéz kivinni a kutatónak. Mindazt, amit digitalizálunk, azt megint egy másik jelzeten, a térképtári jelzeten tegyük meg, és azt a digitális fájlokat, mint külön digitális iratokat olvasszuk be a térképtár állományába. Hát akkor sajnos a tervtárunkat egyáltalán nem fogom bemutatni ilyen szempontból, de remélem, hogy azért ezt is érdekesnek találták, és köszönöm szépen a figyelmet. Zahvaljujem se, köszönöm szépen. Mi ćemo podijeliti ovih 10 minuta, nećemo prekoračiti, obećajem. Prije svega zahvaljujem se na pozivu, što opet možemo biti ovdje u tom vašem krasnom gradu sa dragim kolegama iz Subotice i u ovom prekrasnom prostoru gdje nam je uvijek jako drago doći. Vrijeme ćemo dakle podijeliti, a s obzirom na moje godine i na godine moje kolegice, ja mislim da je to sasvim u redu da ću ja ispričati sređivanje matičnih knjiga u Državnom arhivu u Osijeku, a ona će predstaviti digitalnu primjenu na internetu u buduće. Jel? Zbirka matičnih knjiga u Osijeku jedna je od najvrijednijih zbirki u našoj instituciji, uz ostale vrijedne zbirke kao što su zbirka planova i karata, zbirka fotografija i ne bi ovdje brojila dalje, ali svakako zbirka matičnih knjiga spada među najvrijednije naše dokumente. S obzirom da se radi o kolegama i kolegicama, neću vama govoriti o tome kako su se povijesti matičnih knjiga, kako su one nastale i kojim svi znamo za Tridentski koncil 1563. godine i propise iz 1625. godine kad su propisani na koji način se vode matične knjige. S obzirom da se radi o kolegama, to već svi pretpostavljam znate. Dakle, počeli su voditi matične knjige rođenih, vjenčanih, matične knjige umrlih, matične knjige krizmenika i popis duša. Državne matice iz 1895. godine vode se na području Austro-Ugarske, ali ne na području Hrvatske i Slavonije, što vam je možda također poznato. Državni arhiv u Osijeku 70. godina je preuzela matične knjige i to prve izvorne primjerke. Dakle, mi čuvamo, ne čuvamo parice, nego čuvamo izvorne matične knjige i to s razloga što smo mi njih preuzeli iz matičnih ureda. U matične urede su došle 1945. godine kad su od crkve praktički oduzete i prenešene u matične urede. Nekad su znali istraživači prigovarati da vi ste nama uzeli matične knjige, mi nismo uzeli matične knjige od crkve su oduzele državne vlasti i mi smo državne arhive preuzeli od matičnih ureda. Prvo preuzimanje je bilo negdje 70. godina kad je Državni arhiv u Osijeku preuzeo 1044 knjiga, ukupno 6 konfesija i jedne državne matice, koji je popisao, sredio i publicirao dr. Sršan. Nakon toga, poslije 90. godina, slijedilo je preuzimanje još 6 akvizicija. Znači, matične knjige su u prvobitno bile sređene po abecednom redu župa, unutar toga po rođeni, vjenčani, umrli, iako je bilo još status animaruma ili nešto drugo, to je isto pripadalo pojedinoj župi. Aneksi, tih 6 aneksa, znači bilo je Osječkog aneksa 103 knjige, Baranjski aneks 121 knjiga, Virovitički aneks 53 knjige i 3 Vukovarska aneksa, znači 3 puta smo iz Vukovarskog područja preuzeli 136, 174 i zadnji puta 45 knjiga, ukupno 632
naknadno pristigle knjige smo morali iz 4, odnosno 6 različitih popisa napraviti, naravno, novi popis. Napominjem ovdje da... Napominjem ovdje da smo mi donedavno, unazad 10 godina, pokrivali područje 3 županije, Osječko-baranjske, Vukovarsko-srijemske i Virovitičko-podravske županije, tako da su te matične knjige, odnosno aneksi matičnih knjiga, su i završili zbog toga kod nas u Državnom arhivu u Osijeku i još su dan danas ovdje, iako su se Državni arhiv u Vukovaru i Državni arhiv u Virovitici osamostalili kao zasebne institucije. Dakle, pristupili smo unazad godinu dana sređivanju i ulaganju ovih svih aneksa na odgovarajuće mjesto u tom jedinstvenom popisu. Sve skupa, dakle, moramo obraditi 1676 matičnih knjiga. S obzirom da je bilo različiti pristup kod aneksa, to nam je predstavilo veliki problem, jer u brojanju bilo je dosta i netočnosti u tim popisima. Izrađen je doduše jedan jedinstveni popis matičnih knjiga sa područja našeg prikupljanja gradiva, dakle s područja tri županije, gdje su navedeni koje su matične knjige u Državnom arhivu, koje su matične knjige u matičnim uredima i koje su matične knjige u župnim uredima, u crkvama dalje, jer naravno ostalo je svugdje ponešto. Taj jedinstveni popis, na osnovu tog jedinstvenog popisa smo krenuli mi u ponovno sređivanje. Jedino moram još napomenuti da najstariji dokument uopće u Državnom arhivu u Osijeku upravo je jedna matična knjiga, i to matična knjiga Virovitice, matična knjiga rođenih iz Virovitice 1686. godine, što smo i publicirali. Sređivanje te zbirke smo pristupili sukladno međunarodnoj normi za obradu i sređivanje, i to onog famoznog ISA-G-a, što je bilo cilj stvoriti sustav koji pruža mogućnost dopune s novim akvizicijama. Znači, pretpostavljamo da ćemo državne matice svakako još primiti, ako i crkvene nećemo, ali državne matice ćemo svakako još primiti. Dakle, taj sustav mora odgovarati tom zahtjevu da i u buduće možemo knjige uvrstiti u pojedine segmente, i to upravo nam taj sustav međunarodne norme to i omogućava. I to ovdje vidite, ovu našu šemu. Pod signaturom 1 se nalazi župa, nakon toga vjeroispovijesti, pod brojem 1.2.1 je rimokatolici, redoslijed vjeroispovijesti isključivo se bazira na tome od kojih matičnih knjiga imamo najviše. Znači, imamo najviše rimokatolika, nakon toga pravoslavnih i tako dalje, kao što vidite. I to je ovaj jedino odraz količine zapravo istovremeno. A treća znamenka znači matična knjiga rođenih, matična knjiga vjenčanih ili matična knjiga umrlih. Znači, kad vidite signaturu, točno znate, naravno, prema popisu koja župa, koja vjeroispovijest i koja matična knjiga. Evo, trudili smo se sustavno to obaviti. Do sada smo sredili polovicu tih matičnih knjiga, slijedi obrada i sređivanje druge polovice, i nakon toga slijedi primjena, odnosno aplikacija u naš jedinstveni informacijski sustav Arhinet, koja će omogućiti pretraživanje
konkretno samih matičnih knjiga. Još jedna stvar sam zaboravila spomenuti, da su sve matične knjige mikrofilmirane. Sa mikrofilmova smo napravljene digitalne snimke, jednim dijelom, većinom, a sad njih ćemo isto ugraditi u ovu aplikaciju, pa zamolila bi kolegicu Čurik da predstavlja. Nisam pratila. Od postojanja arhiva, znači od 1947. godine, prvi puta smo uredili prostor za čuvanje matičnih knjiga. Ovdje vidite malo slabije fotografije, ali prvi puta su oni smješteni u adekvatni prostor. Iako je i do sad bilo uvjetno, dakle bilo je suho, ali nikako nije bilo idealno za čuvanje matične knjige, odnosno za čuvanje tako vrijedne zbirke, a sad su oni matične knjige smještene u maltene idealne uvjete, što s tim se moramo hvaliti. Hvala lijepo i kolegica Čurik nastavlja. Razvoj informacijsko-komunikacijskih tehnologija te implementacija informacijskih sustava u arhivima omogućuje da gradivo bude lako i brzo dostupno brisanjem fizičkih granica. Slijedom navedenog, usporedno s arhivističkim sređivanjem zbirke matičnih knjiga Državnog arhiva u Osijeku, podaci o matičnim knjigama se upisuju i u Nacionalni arhivski informacijski sustav Arhinet, koji je postao osnovni alat za obradu, predstavljanje i pristup arhivskom gradivu online. Državni arhiv u Osijeku trenutno ima 81.000 digitalnih snimaka matičnih knjiga, točnije ti snimci se odnose na 373 matične knjige. Digitalni snimci digitalizirani su skenerom za mikrofilmske svitke u središnjem laboratoriju Hrvatskog državnog arhiva i za sad su oni dostupni samo u čitaonici Državnog arhiva u Osijeku, ali uz Nacionalni arhivski informacijski sustav omogućit će se lakša i brža dostupnost javnosti. Elementi opisa pojedine matične knjige u arhivskom informacijskom sustavu podijeljeni su u tri područja. Prvo je područje identifikacije, u kojem se upisuju imatelj, signatura matične knjige, vrsta matične knjige, pri čemu valja napomenuti, ukoliko je slučaj da se radi, a toga imamo u našoj zbirci, da se u jednu knjigu unose podaci rođenih, vjenčanih i umrlih, u sustavu, znači u informacijskom sustavu unosi se podaci za posebno rođene, za posebno vjenčane te posebno umrle. Nadalje, navodi se tip matične knjige, stvaratelj te razdoblje na koje se matična knjiga odnosi. Drugo je područje opisa. Kod područja opisa navodi se općina koju matična knjiga obuhvaća te mjesta unutar te općine. Zatim, kojim jezikom i kojim pismom je pisana matična knjiga, format matične knjige, broj stranica, podaci o dostupnosti, podaci o očuvanosti, te podaci o zaštitnom snimanju te pripadnost arhivskoj jedinici. U trećem području, području kontrole, unose se podaci o statusu zapisa, podrobnosti zapisa, jeziku i pismu te kreatoru zapisa. Nakon unosa svih tih podataka izvodi se u zatvorenom dijelu, znači Arhineta, izvodi se poveznica s digitalnim snimcima, što na kraju rezultira da se u otvorenom dijelu Arhinet sustava može pretraživati na više načina, to jest jednostavnim pretraživanjem prema bilo kojoj riječi iz opisa ili naziva ili prema signaturi, te kombiniranjem više kriterija. Nakon pretraživanja odabirom je kroz sustav moguće pregledati digitalne snimke matičnih knjiga. Budući da su razvijene, znači, programske funkcije za podršku digitalizacije i pretraživanje, integrirajući evidencije i usluge, Arhinet korisnicima arhiva i javnosti općenito omogućuje da na jedno mjesto pretražuju i nađu podatke ne samo o matičnim knjigama, već o cjelokupnoj arhivskoj baštini Hrvatske. Zahvaljujem. Od koleginice Tatjane iz Subotičkog arhiva otprilike smo čuli i šta su definicije arhivske zbirke, kako one nastaju. Ja sam ovdje u svom radu prikazao dve
podele koje su, da kažem, najčešće u srpskoj, odnosno nekadašnjoj jugoslovenskoj, danas srpskoj arhivistici. Znači, jedna je podela iz 1969. godine. Koleginica Smiljka Đurić je u svom radu pojam ličnog fonda i zbirke formiranja varija, objavljenom arhivskom pregledu iz 1969. godine, zbirke podelila, znači, na tipične, one koje se obrazuju u arhivu prema spoljnim odlikama, među koje se ubrajaju zbirke geografskih karata, zbirke planova i skica, zbirke plakata, topografske zbirke, zbirke pečata i žigova, kino, foto i tako dalje, dokumenata. Drugi oblik zbirke je varija, znači zbirka koja je obrazovana u arhivu, koju čine međusobno povezani dokumenti, različiti u svakom pogledu, po svom poreklu, sadržaju i vrsti. I treći pogled zbirke su zbirke koje formiraju kolekcionari prema sopstvenom izboru i kao takvi oni onda ulaze u posjed istorijskog, odnosno dotičnog arhiva. Jedna novija podela gospodina Bogdana Lekića iz 2006. godine, on zbirke deli na klasične, koje u suštini u svojoj definiciji podrazumijevaju sve ove podele koje su bile navedene u dotadašnjoj literaturi, znači koje arhivi već posjeduju i čine ih klasični dokumenti, zatim zbirke fotografija, snimljenih arhivskih građa, misli se na tonske, filmske, zvučne, geografskih karata, plakata i tako dalje, i tako dalje. I on ubacuje, jel tako, pošto je novija podela, on ubacuje jednu podelu koja se prosto nametnula tehnološkom revolucijom 90-ih i 2000-ih godina. U pitanju je, znači, savremena zbirka koju čini dokumenta nastala korišćenjem modernih tehnologija. On tu naravno navodi još uvijek one stare perforirane trake koje su postale 70-ih godina, diskete, diskovi, ali i druge vrste pisanih, vizualnih i akustičkih i drugih zapisa. Naravno, ovoj definiciji treba dodati i digitalne zapise. Kada je u pitanju Istorijski arhiv grada Novog Sada, naš popis zbirki se u stvari zaključuje sa samo dve zbirke koje se nalaze u našim fondovima pod tim imenom. Zašto je to tako? Znači, obe ove zbirke su nastale 60. godina. Jedna je bila, da kažem, nastala prirodnim tokom stvari, društvo u kome se arhiv nalazio tada, ali tako, u pitanju je zbirka memoarske građe o radničkom i narodno-oslobodilačkom pokretu i obzirom da ovde svi dolaze kolege koje se ovde nalaze, otprilike dolaze iz tog nekog istočnog bloka, otprilike znaju o čemu je reč. Drugi fond je nastao kao plod organizovanog i da kažem, istrpnog rada na čuvanju fonda porodice Mičatek, jedne vrlo značajne porodice za istoriju vojvođanskih Slovaka, pre svega doktora Ljudevita Mičateka, ključne figure u političkom, društvenom, verskom, kulturnom i svakom drugom pogledu vojvođanskih Slovaka sa kraja 19. i početka 20. veka. Fond broj 20, zbirka porodice Mičatek, ima veliki vremenski raspon, vidjet ćete, znači, u pitanju je period od 1797. godine pa sve do 1952. godine. Taj veliki raspon zapravo plod arhivskog rada samog gospodina Ljudevita Mičateka, koji je, pored svojih redovnih obaveza, stizao da napiše jednu opširnu, da kažem, rodoslovnu knjigu i da sakupi dosta dokumenata za svoje pretke još iz perioda kada su živeli u Slovačkoj, u Trenčinu, o njihovom dolasku ovde, o životu i radu kako njega samog, tako i njegovih rođaka, dok naravno njegovi neposredni sledbenici su sačuvali dokumentaciju iz života i rada te porodice sve do 52. godine. Arhivska komisija Istorijskog arhiva u Novom Sadu, tada je, znači, januar 1961. godine podnela izveštaj u kome je konstatovala da se iz dokumenata porodice Mičatek vidi da je to veoma, veoma značajna porodica i da iz njenog kruga dolazi vrlo istaknuti sveštenici, učitelji, političari, književnici i tako dalje, da su bili panslavistički
orijentisani, što je još uvek, iako je bilo vreme komunizma, igralo vrlo, vrlo važnu ulogu prilikom ocenjivanja određenih fondova. Rekao sam znači da je u pitanju fond koji je pre svega se tiče samog doktora Ljudevita Mičeteka. Iz pregleda tog fonda vidite znači da tu postoji prepiska sa Miroslavom Krležom, prepiska sa Politom Desančićem, postoje zaključi i zabeleške sa sastanaka Slovačke narodne stranke u periodu posle Prvog svetskog rata. Postoje, na primjer, uslovi sporazuma između radikalne, odnosno danas bi se reklo političke koalicije između Slovačke stranke i radikalne stranke Nikole Pašića. Zanimljivo je da postoje i spisi gospodina Mičeteka, ne samo koji se tiču istorije Slovaka, nego se on bavio i objavio, odnosno u rukopisu postoje spisi o Ćirilu i Metodiju, o panslavizmu, ali istovremeno i portreti hercegovačkih ustanika iz 1875. kao čak što je jako zanimljivo, jedna zbirka usmenog predanja o kosovskom boju iz 1389. godine, koju je gospodin Mičetek sam i na svoju ruku skupljao među srpskim dobrovoljcima koji su se bili naselili u Vojvodinu posle 1920. godine. Drugi fond je fond broj 148, to je znači zbirka memoarske građe o radničkom i narodno-oslobodilačkom pokretu iz periodu 1918. pa sve do 1946. godine. Tu takođe treba spomenuti da je u okviru samog istorijskog arhiva u periodu 60. godina bio osnovan, organizovan jedno zasebno odeljenje koje trebalo se bavi samo ovom problematikom. 65. godine je znači osnovano to odeljenje sa zadatkom da prikuplja dokumentaciju, sve pisane izvorne građe, štampe, literature, memoarske građe i tako dalje u vezi radničkog i narodno-oslobodilačkog pokreta. Znači, strogo ideološki je bio osmišljen fond i kao takav je s obzirom na vremena u kojima je nastao, bio vrlo, vrlo istrpno i detaljno rađen za taj period, znači negde od sredine 60. godina pa do početka 70. godina. Kada se sve, znači kad su ova dva fonda u pitanju, kada posle svih radova koji su bili u skladu sa upustvom Arhivskog saveta Srbije bili okončani, ispostavilo se na kraju da recimo od fonda Ljudevita Mičeteka ima samo 5 kutija, nekih 0,60 dužnih metara, dok je fond radničkog pokreta iz 1900, odnosno za ovaj veliki ipak jedan vremenski razmak od 18. do 1948. godine samo 3,20, znači to je nekih 20 i nešto kuti. I tu zapravo i dolazimo do srži, da biznis način, kažem, ovog mog predavanja. Oba ova fonda su nastala tokom 60. godina. Od 70. godina, pa na ovamo, prosto politika arhiva je na izvestan način postala rigidna prema svemu što nije u klasičnom smislu te reči arhivski dokument. Sve što je bila fotografska dokumentacija, sve što je bilo, da kažem, u rukopisnom delu, prosto nije bio predmet interesovanja tadašnjih arhivista istorijskog arhiva i to je bilo predavano ili prepuštano drugim ustanovama kulture koje se nalaze na teritoriji grada Novog Sada. Kada sam govorio da imamo samo dva fonda, imamo neke restlove, uslovno rečeno restlove, znači neke ostatke onoga što bi Bogdan Lekić rekao savremenih zbirki. To je u stvari pokušaj da se napravi sa jedne strane opet jedan pokušaj 60. godina da se napravi mikrofilmovana dokumentacija o istoriji grada Novog Sada koja se nalazi u arhivima drugih država, znači Austrije, tadašnje Čehoslovačke, Mađarske, Rumunije. Ta građa je bila mikrofilmovana, ali je taj projekat
nažalost ostao samo u samom začetku i drugi jedan, da kažem, pokušaj da se napravi zasebna zbirka je zapravo bila zakonska obaveza penziono-invalidskog osiguranja, znači Republičkog fonda za penziono-invalidsko osiguranje, koji u sklopu mikrofilmovanja sopstvene građe jedan zaseban primerak svakog od tog mikrofilma bio dostavljen istorijskom arhivu na čuvanje. Nedostatak s jedne strane materijalnih sredstava, tehnike, a iz ove perspektive čini mi se i volje ljudi koji su to dobro radili su učinili zapravo da svi ovi odnosno ova dva pokušaja da se stvore dve zbirke mikrofilmovane dokumentacije nisu uspela iz najbanalnijeg i najprostijeg razloga, nisu nikada bili nabavljeni mikročitači. Znači, čak i u ovom trenutku, znači, Istorijski arhiv grada Novog Sada posjeduje izvesne mikrofilmove, ali su oni, znači, za široku upotrebu i korišćenje apsolutno, da kažem, nedostupni, nije moguće im nikako prići. Evo, vrlo kratko, znači, može li bolje? Može bolje. Kolege iz Hrvatske i iz Bosne i Hercegovine imaju udruženje koje se zove u Bosni BAM, u Hrvatskoj arhivi, knjižnice, muzeji. Znači, kada gledate recimo zbirku koju sam malo pre bio spomenuo, zbirka Narodno-oslobodilačkog rata, znači memoarske građe Narodno-oslobodilačkog rata, samo u Novom Sadu, znači imate rukopisno odeljenje Matice Srpske, imate Muzej Vojvodine, Arhiv Vojvodine, imate gradsku biblioteku, imate gradski arhiv, imate gradski muzej. U svim ovim ustanovama kulture se nalazi jedan deo tih zbirki, skupljen na različitim nivoima, skupljen u različitom obimu i u krajnjoj liniji različito i obrađen i sređen. Znači, čisto evo moj predlog, što bi se reklo za kraj, da ne izađem iz van vremenskog, jel tako, tesnaca. Jedinstvena baza podataka, znači prosto jedan projekat koji bi obuhvatio sve ove zbirke, koji bi učinio da sve ove zbirke potencijalnim istraživačima budu ne samo naravno ovog dela koji se tiče Narodno-oslobodilačkog rata, nego za zbirke generalno koje se nalaze pod zaštitom ustanova kulture u Novom Sadu, gde bi potencijalni istraživač mogao jednu informaciju da dobije, znači koje zbirke, u kom obimu, gde se nalaze sačuvane, a ne da se to sve svede na neku improvizaciju i na, da kažem, neku informisanost ili neinformisanost samog istraživača. Naravno, to bi doprinalo s jedne strane i samoj prezentaciji i promociji svih ovih navedenih ustanova kulture, samim tim i arhiva. Hvala vam. Hvala. Pozdravljam sve prisutne, pozdravljam i u ime kolega iz arhiva Tuzlanskog kantona i prenosim srdačne pozdrave otud i drago mi je da sam danas ovdje. Iz ovih određenih referata se vidi da je u većini slučajeva se nekako predstavljene zbirke iz svih ovih arhiva, međutim ono što je mene na neki određeni način ponikala jeste to činjenica da ne predstavim samo to što ima u arhivu Tuzlanskog kantona, koje su to sve zbirke, šta to sve arhiv Tuzlanskog kantona posjeduje. Jeste jedna činjenica, ta problematika preuzimanja i formiranja ličnih i porodičnih zbirki i dokumenata. A mi znamo da se svi susrećemo sa tim problemima. Jedno je zakonodavstvo, jedno je ono što mi govorimo, a jedno je sasvim nešto, sasvim treće je u praksi što zaista susrećemo i što je jedan veliki problem. I ja se nadam da ćemo mi danas ovdje otvoriti neka pitanja i možda pokušati na neki određen način da jedni drugima i pomognemo u rešavanju tih problema. Ja ću u nekim kratkim crtama pokušati obrazložiti tu neku kratku problematiku, ono što sam ja kao arhivista uočila, pa naravno ovdje smo da i diskutujemo o svemu tome. Za razliku od službenih dokumenata nastalih radom imaoca i stvaraoca arhivske građe, čije se preuzimanje u arhivima vrši uhodanim i na zakonu zasnovanim obavezama i procedurama dokumenata u posjedu registratura, ovdje se ne misli na dokument imaoca i stvaraoca arhivske građe u privatnom sektoru. Mi svi znamo da porodična, lična dokumenta dospijevaju u arhiv na različite načine i obično na tri načina, a to su pokloni, kupovina ili depozit.
Znamo svi da u arhivima postoje knjige evidencija gdje se to sve evidentira. Na koji način je ta zbirka došla, na koji način je lični dokument došao i tako dalje. Za takav način prijama dokumenata pojedinih osoba i njihovih porodica nije moguće predvidjeti znači njihov obim. Ono što je iz iskustva poznato, svakako je činjenica da arhivi moraju stručno osmisliti te mogućnosti, to jest u kontinuitetu moraju obaviti razgovore i dogovore sa licima koje posjeduju važna lična, porodična ili neka druga prikupljena dokumenta. Dakle, arhivi ne mogu čekati da im neko fizičko lice dođe, da im kaže ja bi da predam to i to, iako je on zakonom obavezan, međutim to u praksi nije tako, mi svi znamo arhivisti da mi često idemo na terenu pa kažemo ovdje je neka zbirka dobra, pa idemo obavljamo razgovore, pa na ovaj način, na onaj način. Po pravilu bi to trebalo da moralo bi biti neki organizovani stručni rad arhiva. Nakon preuzimanja ili u pripremi preuzimanja tih dokumenata, arhivisti moraju razlučiti da li se radi o dokumentima koji tvore arhivski fond ili arhivsku zbirku, ili se pak radi o dokumentima koji mogu biti popuna neke postojeće zbirke ili fonda, porodičnog ili ličnog. Razimljivo kod određivanja svega toga, znači fonda, zbirke ili popune postojećih fondova i zbirki, neophodno je jako voditi računa o arhivskim aspektima, to je standardima, kako se ne bi događalo, što je do sada bio slučaj, da svaki arhiv u Bosni i Hercegovini ima neke svoje kriterije. Pa ovaj arhiv radi ovako, ovaj arhiv radi onako, što naravno